Dragi gledaoci, čitaoci i slušaoci Objektiv TV-a i Objektiv.rs portala, dobrodošli u kuću Partizana na Dedinju. Mi smo ovde u gostima kod Ostoje Mijailovića, predsednika košarkaškog kluba. Hvala vam što ste nas ugostili, kao i uvek. Dobrodošli. S obzirom na to da evo pričamo prvenstveno u susret ovom kupu, Radivoja Koraća koji se igra u Niškom Čairu, šta očekujete za početak od tog takmičenja? Prvo, od kada sam ja u klubu, dakle, prethodnih četiri sezone, zapravo četiri kupa Radivoja Koraća, Partizan je osvojio tri moguće trofeja. Dakle, to je trofej koji se prvi dogodi u sezoni i mislim da on dosta znači ekipi, kao što je naša ekipa, mladoj ekipi, da podignu jedan, da nivo igre podignu na jedan viši nivo i uz neku veću energiju nastave dalje. Grad Niš je uvijek bio dobar domaćin. Kao organizator, zapravo, Košarkaški savez Srbije i grad Niš, koji je domaćin kao organizator ovoga sada kupa, je uvek kup organizovao na jedan kvalitetan način, gde je bezbednost bila uvek na prvom mestu, gde je dobro navijanje i sama hala u Nišu ima neke svoje draži i čari kada naša publika se okupi tamo i pozicija gde ona sedi je stvarno neka fenomenalna atmosfera i ti dani u Nišu Kupa Radivoja Koraća su zaista praznik košarke u Srbiji, a i mislim da je to velika stvar za jug naše zemlje. Rekli ste, dobra bezbednost uvek u Nišu, put do Žućkove Levice ove godine vodi preko borca iz Zemuna, pa ili preko borca iz Čačka ili FMP-a do verovatno Zvezde u finalu, verovatno se tome i svi nadaju. A nažalost, razmišlja se o tim mogućim nekim tenzijama, pa da li ste razmišljali i u tom pravcu? Tenzije uvek dolaze od jedne te iste kuhinje, tako da ja siguran sam da će biti tenzije, one su već krenule pre nekoliko dana, a što se tiče, da kažem, samog finala sa našim gradskim rivalom, ja ne bih preskakao niti Borac iz Čačka, niti Megu, niti FMP. Mi smo pre nekoliko dana imali utakmicu u Železniku protiv FMP-a, gde se igrala jako teška utakmica do samog kraja, gde, recimo, je bilo dosta i tenzija onako u samoj dvorani od strane njihove publike koja je bila jednostrana. Dakle, klub Železnika je zabranio našim navijačima, već godinama brani da dolaze naši navijači u tu njihovu dvoranu, što mislim da jednostavno nije korektno prema našim navijačima, jer mi nikada nikome nismo branili, niti njima, niti bilo kome drugom, ali mogu da kažem u jednoj rečenici da je, ajde da kažem na jedan specifičan način, ta atmosfera u Železniku bila jednostavno porodična atmosfera. Razumem. Poslednji put kada smo pričali, Partizan je bio u dosta drugačijoj situaciji. Bilo je to pre malo, pre smo se prisetili, jedno 4 godine, recimo. Ispravite me ako grešim. Kako sada s ove distance možete da se osvrnete na sve što se dešavalo, ali važno je i da napomenemo da je bilo i doba koronavirusa u međuvremenu, pa svi utisci. Pa jednostavno, ove 4,5 godine put je bio zaista težak. Dakle, klub je bio u jako teškoj situaciji, čak je bio, sigurno je bio i najtežoj situaciji od svog osnivanja, kako rezultatski, tako finansijski i u smislu onom, dalje smislu organizacije, nije postojala struktura kluba i zaista je bio težak put, ali sigurno kao najveći udarac za ove 4,5 godine mogu da kažem da je bio zapravo kada je se dogodila korona, ali jednostavno mi smo to doživjeli kao jednu ružnu prošlost i da imate najtežu situaciju 2017. godine, nakon 2 godine podignete klub na jedan viši nivo i onda vas se desi korona i uništi vam sve ono što ste imali. Danas posljedice koje mi imamo, koje takođe rešavamo i plaćamo, su upravo posljedice te korone. Ali jednostavno ta korona ne može biti alibi, niti više mi nju spominjemo. Jednostavno to što smo doživjeli je jako veliki udarac za klub i jako veliki udarac za ljude koji danas dan rade ovde u klubu, ali mi se s tom situacijom vešto borimo i jednostavno ne tražimo alibi, već tražimo način. Ja sam i u biznisu naučio da u životu, umjesto što tražite razlog zašto nešto ne možete da uradite, uvek pronađete način i napravite uspeh od onoga što želite. Kad su u pitanju slučajevi za BAT, kojih je u prošlosti bilo dosta i vas su dočekali stvarno veliki problemi kada je to u pitanju, kakva je sada situacija? Da li možete da nam nešto malo više o tome? Ja o ciframa nikada nisam imao problem da govorim. Uvek sam transparentno govorio i ja mogu da kažem da pre svega mi je ponos, ne samo mene, nego svih ljudi ovde koji su u klubu. Partizan je isto pravno lice od 1945. godine. Dakle, nije menjao pravnu formu, nije se krio iza
tuđih grbova, nije koristio pravne prozore da napravi neki performans, da izbjegne plaćanje bilo kojim poveriocima. Dakle, mi smo od 3 miliona i 400.000 eura koje se ja zatekao ka razno raznim stručnim štabovima i igračima, izmirili sve izuzev 600.000 eura koji su sada u planu reprograma. Dakle, ali je nastao jedan novi dug posledicom korone koji je nešto uvećao to iznad tih 600.000 eura, ali mogu da kažem da se nije dogodila korona kada se dogodila da ovaj klub danas, što se tiče potraživanja od igrača i ljudi koji su radili u stručnim štabovima, bi bio sigurno nula, apsolutno. Ali ok, imamo plan i za to što je bilo prethodno, dakle, iz 2017. godine, što ćemo rešiti kroz godinu dve dana, i imamo plan za ovo novo što je stiglo, nekoliko tih presuda koje su sigurno posledica korone. Bila je specifična situacija, dakle, Andrea Trinchieri kada je bio u klubu, potpisuje dugoročne ugovore da bi tim momcima garantovao ostanak u klubu ako uđemo u Euroligu. I to je imalo smisla u tom nekom trenutku. Dakle, kad je on otišao iz kluba posle one godine korone, došao je neki drugi trener gde je rekao da hoće neke ugovore da jednostavno skloni iz kluba, zato što on za te igrače nije. A kada igrač ima ugovor kojim je garantovan, vi ne možete bez posledice za klub da izađete iz njega. A onda morate da udovoljite treneru. Ali ok, sve to iza nas, za ceo taj dug imamo plan i ja sam siguran da ako ne bude nekih, ajde da kažem, viših sila, tako da ih nazovem kao što je to bilo sa slučajom korona, da će ovaj klub biti jedan od zdravih klubova u Evropi kada su u pitanju financije. To sigurno raduje navijače da čuju, a ono što bi isto moglo da ih obraduje je dugoročna saradnja sa Željkom Obradovićem. Kako planirate, to jest da li se planira uopšte sada, koliko bi to moglo da traje, da li ste razgovarali o toj temi, kakva je situacija sa tim? Dakle, Željko Obradović ima ugovor na 3 godine. Dakle, potpisan je garantovani ugovor na 3 godine i ambicije kluba, kada je došao Željko Obradović u klub, njegove i moje ambicije i zapravo svih ljudi koji su u klubu i van kluba je da Partizan bude stalni član Eurolige. Partizan je veliki klub i imati najboljeg trenera za trenera dugoročno u klubu i imati ovakav stručni štab koji je veoma stručan. Svi ljudi koji su sa njim su ljudi koji su ceo život u košarci, radili su u najvećim evropskim klubovima, pa onda dođemo do ekipe koja je neverovatno profesionalna, da imate, da kažem, spoj iskustva i najboljih talenata u Evropi, pre svega srpskih talenata u košarci, jednostavno možete da negujete i da gradite i dižete na viši nivo isključivo u Euroligi. Dakle, naš primarni cilj je da uđemo u Euroligu i da ove godine osvojimo sve moguće trofeje u takmičenjima u kojima stakmičimo. Naravno, to nije jednostavno uraditi, ali mi se za to borimo. To je naš cilj. Svaki dan vučemo i radimo i imamo podršku navijača zato što su nam velike ambicije i mislim da Željkov ostanak u Partizanu za sada je sigurno dugoročan zato što je njegova veza, njega i Partizana, apsolutno nisu financije, niti financije one koje klub opredeljuje za ekipu koju on ima, niti njegove, da kažem, lične ambicije prema financijama koje njemu pripadaju, odnosno stručnom štabu. Dakle, to je nešto drugo. Jednostavno, on čovjek voli ovaj klub. On kad je otišao iz ovog kluba pre 30 godina, nikada ga nije zaboravio i ima jedna stvar gde njegov privezak, tada je bio Sintelon, generalni sponsor Partizana, nikada se nije razdvojio od njega. I kad sam ga prvi put upoznao u Istanbulu, upoznao sam ga gde vrti taj, da kažem, taj njegov privezak iz 90. godina, gde je poneo to iz Partizana i recimo samo taj detalj, pa i sve ostale stvari, zapravo njegov povratak u Partizan je zaista jedna iskrena ljubav prema klubu. I mislim da takav spoj, kao što je spoj između Željka i Partizana, ne postoji sigurno nigde u Evropi, da je neko došao da radi u klub koji stvarno zaista voli. Dakle, imali ste trenere u, da kažem, Partizan je imao sreće i što je imao trenera Duška Vujoševića koji je funkcionisao, ajde da kažem, na jedan drugačiji, ali sličan način, kao i Željko, gde ga nenormalno podržavala i volila publika, ali zapravo taj spoj te energije i te želje da nije sve samo u novcu, nego jednostavno moramo da napravimo rezultati i pokažemo emocije prema našim navijačima i našoj javnosti, zato je zaista Partizan poseban klub. Dakle, kada vi pogledate neke druge klubove, mi Partizan nema ambicije da u Euroligi bude 15. 17. 16. 14. itd. Mi nismo za dno tabele. Partizan kada je bio u Euroligi, jednom je osvojio, 4 puta igrao Final Four. Znači, Partizan je uvijek bio na vrhu tabele u Euroligi koje se, kako se zove,
gde se takmičio. Zapravo, mi nismo klub koji će imati želju da bude 15. 16. 17. Jednostavno, to nije Partizan. Partizan je veliki klub. Kao i svaki veliki klub, održavanja su skupa i to je uvek predstavljalo probleme za sve na ovim prostorima. U prošlosti, kada ste vi došli, dočekao vas, jako se ne varam, dug je bio negde između oko 7 miliona evra i bilo je problema sa Marfin bankom koji su rešeni. Kakva je sada situacija? Počeli ste malo pre bili da pričate o tom budžetu, pa čisto ako možemo da približimo i to publici. Pa situacija je dosta bolja. Dakle, situacija je dosta bolja, mi se sa Batovima vešto borimo, dugovi su u reprogramu, imamo dogovor sa Batom i sa poveriocima i ti se dugovi manje više plaćaju na vreme. Malopre sam jedan deo toga rekao i nemam ništa specijalno više da vam kažem. Mi imamo taj poreski dug koji se uvećao, i to je jedni dug koji se uvećao kad smo mi došli u klub, jednostavno to je veliki dug koji je nasleđen, gde su velike kamate i gde mi taj dug ne možemo ništa specijalno da kontrolišemo. Dakle, Partizan nema imovinu koju treba da založi, da bismo ušli u reprogram duga, jer je takav zakon u Srbiji da jednostavno morate da imate jasno sredstvo obezbeđenja da biste ušli u reprogram. I to je jedina stvar koju mi moramo da rešimo u dogovoru sa državom i imamo neke, ajde da kažem, dogovore na koji način to možemo da rešimo, a što se tiče svih ostalih dugova, oni su jednostavno svedeni nešto malo više od milion eura. Kada sve to saberete i oduzmete, i ja mislim da se naši dugovi van poreskog duga u budućnosti neće uvećavati, da će se oni smanjivati. Ali košarkaški klubovi koji nisu vezani za sportska društva i fudbalske klubove su vezani za rezultate. Dakle, kada imate rezultate na kraju sezone, vi veoma lako i jednostavno završite sezonu u plusu. Ali kada nemate rezultate, a ulažete novac da imate rezultate, onda to bude nešto teže i tako dalje. Ali mi smo klub koji transparentno posluje, mi nismo klub koji plaća plate u kešu. Mi imamo informacije da recimo jedan klub u okviru ABA lige, neću reći naravno koji, jer nemamo dokaze, mada su nam obećali da će nam poslati dokaze, da kada treba da podeli plate, znači pozove igrača da potpišu sporazume da to što mu dolazi na račun potpiše da da kao donaciju u klubu, gde se igrač odriče praktično svojih potraživanja, svoje plate, gde se odriče, gde to poklanja klubu, a gde dobije novac u koverti. Dakle, prvo to je poreska utaja, a drugo to je krivično delo primati novac u koverti i tako dalje. Šta će sutra neki zakon da kaže tim igračima kad se to bude otkrilo i dokazalo? Kako ti igrači primaju novac u kešu i kada se bude dokazivalo poreklo njihove imovine, nisam siguran da će to da se završi dobro. Ali mi nismo varali sa papirima, nismo varali sa poveriocima, nismo gasili pravno lice, što je bilo možda najjednostavnije uraditi i tako dalje, otvarali neko novo, izbjegavali plaćanje poveriocima. Mi smo klub koji posluje po zakonu i posluje transparentno. Dakle, ne vršimo nikakve prevare i ja mogu sutra, nije bitno kogod da dođe, bilo koja kontrola u Partizan, ja lično mogu da stanem iza svega onoga što je rađeno u klubu. Dakle, nemamo cash coverte, nemamo nešto dolazi u klub, jednostavno neki klubovi su u ABA ligi bave i time. A onda prikazuju kako su im budžeti manji od propisanih onih kada Euroliga propiše minimum za Euroligu i Eurocup. Dakle, to su nemoguće stvari, to su priče za malu decu. Da možete da ulažete manje nego što je neko propisao. Pa kako dokazujete to? To je nemoguće, jednostavno to nije moguće. Da li da vas pitam iz koje zemlje taj klub možda? Nemate potrebe. Ja mislim da znaju svi. Pošto sad ide taj kup i sigurno je da će krenuti i da bude vrelija atmosfera i u javnosti i oko samog Čaira, šta biste imali da poručite navijačima Partizana koji su na poprilično nekulturan način, možda da kažem, vređali Dallasa Moorea prethodnih dana? Ja bi se ogradio od toga navijači. Dakle, jesu vređali Dallasa Moorea, ali je vređalo nekoliko navijača ili nekoliko desetina navijača. Mislim da je to jednostavno neprimereno. Mislim da je neprimereno bilo koga vređati. Velika je dilema uvek kada navijači vređaju sudije, kada vređaju protivničku ekipu, protivničke igrače, nekog predsjednika protivničkog tima, da li za to postoji jasan razlog ili ne postoji. Postoji nešto zove provokacija. Da li neko provocira navijače, odnosno masu, da se navijači ponašaju tako što će da vređaju ili pevaju i tako dalje. Ja sam uvek, protekli 5 godina, savjetovao navijače da ne vređaju. Jer taj koji ih provocira, znači, on jednostavno govori o sebi, ne govori niti o nama, niti o našim navijačima. Naši navijači su najbolji košarkaški navijači u Evropi.
Dakle, to nisam rekao ja, to su rekli najveći evropski mediji, to su rekli košarkaški stručnjaci u Evropi, to su rekli drugi klubovi, da jednostavno im je najteže kada igraju utakmice u Beogradu protiv Partizana. Podršku koju Partizan ima u Eurokupu, retko koji klub ima takvu podršku u Euroligi. Dakle, naš prihod od karata ove godine, naši navijači su, i ja želim ovim putem da im se jasno zahvalim na podršci kroz kupovinu karata, je naši navijači su naš pojedinačno najveći sponsor. Dakle, mi kada pogledate sve prihode, najviše prihodujemo pojedinačno od naših navijača. Dakle, oni su jako važna karika u ovom klubu i oni daju veliku podršku klubu. Ali ja ih sada molim, zaista ih molim, da kup Radivoja Koraća u Nišu prođe u tonu podrške našim igračima, našoj mladoj ekipi. Jer kada mi pogledamo neke utakmice koje smo gubili u ovoj sezoni, znači gubili smo gde nismo imali dobru podršku naših navijača. Ili ih nije bilo dovoljno, ili nije bilo dobro navijanje. Sve utakmice koje su bile na ivici, a gde je bila podrška naših navijača, mi smo te utakmice jednostavno dobili. Kada je mlada ekipa, kada imate neverovatne talente košarkaške srpske igrače, jednostavno ta podrška navijača daje jedan ozbiljan vetar u leđa i naša publika igra pred našim navijačima. Znači, želim da u Nišu bude što više naših navijača, da bude što bolja podrška, ali da bude korektna, da ne vređamo niti bilo koga. Slušam ovih dana u medijima na račun ni Partizana, i Željka, i mene, i naših pojedinih igrača i tako dalje, da ih u izveštajima delegati sa pojedinih utakmica tretiraju kao albanske reprezentativce. Dakle, to su toliko glupe stvari, pa se onda primaju kroz sve. Veliko je pitanje da su to naši navijači koji su ga vređali. To je veliko pitanje, pošto često puta budu i poturi navijači neki drugi klubova da naprave zabunu kod navijača i tako dalje. Ja i u to čak sumnjam. Dakle, naši navijači su gospoda za neke druge. Ja ne mogu da kažem da navijači Crvene zvezde nisu dobri navijači. Oni su takođe u onoj lestvici, koju bi se to merilo, jedni su od najboljih takođe u Evropi. Ali nisu košarkaški navijači kao što su Partizanovi košarkaški navijači. Dakle, njihova publika u fudbalu je i zaista za respekt, kao što je naša u košarci. Ali ja zaista molim naše navijače da nemaju potrebe nikoga da vređaju, zato što jednostavno ti ljudi ne zaslužuju preko puta da ih spominju. Znači, ne govorim o zvezdinim navijačima, govorim o ljudima koje stalno vređaju, koji naše navijače provociraju da bi bili vređani, da bi onda mogli da kažu da ih je neko vređao. Dakle, to je, ta lopta dolazi od njih, ne dolazi od nas. Naši navijači reaguju kao svaki normalan čovjek, da vam neko priđe u kafani, da vas opsuje ili da vas uvredi, pa naravno ćete ustaviti da zaštite svoju porodicu, zaštite sebe, svoj integritet i tako dalje. Pa nećete sedite skrštenih ruku da vam neko lupa šamare. A onda taj neko ustane pa vas opsuje, a onda vi kažete pa zašto me vređate. Pa to je otprilike na bazi toga. Jednostavno, to je nemoguće kontrolisati. I nemaju potrebe da odgovaraju na takav način. Mi treba da pokažemo da smo veći. Mi treba da pokažemo da smo brojni. Mi treba da podržavamo samo našu ekipu. A ne da se bavimo nekim nebitnim i nevažnim ljudima koji 40 godina unazad vređaju druge da bi oni bili bolji. Dakle, oni neće da rade na sebi, da budu kvalitetni, pa da korektnom igrom i kvalitetom na parketu budu bolji. Znači, oni jednostavno sebi daju prostor tako što vređaju, ponižavaju, izmišljaju i tako dalje. Da li je moguće da je nekom osnovna i primarna delatnost na APR-u i njegove kompanije koje do dušu steče, pa time se više ne bavi? Skupljenje starog gvožđa, reciklaža tog gvožđa i proizvodnja limenki, limeni proizvoda. A onda neke druge, odnosno mene, nazivaju limarem, ali tako? Pa to je nemoguće. Samo mogu takvi ljudi da rade, koji samo gledaju da vređaju, da unose nemire i tako dalje, ali mi ne trebamo se trošiti na takve stvari. Imamo pametnije stvari da radimo. Imamo najboljeg košarkaškog trenera u Evropi, imamo najtalentovaniji, najmlađi tim, sigurno smo jedan od najmlađih timova u Eurokupu i u ABA ligi, i imamo klub koji je 4 puta igrao Final Four, jednom bio prvak Evrope, i imamo klub koji ima trofeja više nego svi oni zajedno. I nemamo potrebe da se ponašamo isto kao oni. Mi smo drugačiji, zaista smo drugačiji. I tako treba se ponašamo. I to je moja poruka našim navijačima. Da kažemo neki prototip, onaj spektakl Partizan Juventud u Pioniru dobrog ponašanja navijača. Naravno. Jer, vidite, ja sad ponavljam ono što sam rekao u vašem prethodnom pitanju. Dakle, naši navijači poznaju košarku. I naši navijači poznaju nesportsko ponašanje protivnika, sudija, predstavnika nekog drugog kluba i tako dalje.
Jednostavno, tim ljudima ne preostaje ništa sem da reaguju na takav način. Ali jednostavno, treba da zaboravimo taj način. Naši igrači, treba da pobede tako što dobiju podršku naših navijača. A ne zato što naši navijači, tako što naši navijači vređaju bilo koga druga. Jer taj koga oni vređaju, on to hoće. On skreće pažnju na sebe da bi bio žrtva. I ceo život se predstavlja kao žrtva nečega što on izazvao. Znači, ne izazivamo mi to. Vi ste imali sada, kako se zove, pre mjesec dana ili mjesec i po dana, ne znam tačno koji je datum bio, naš derbi sa našim gradskim rivalom. Gdje ste imali prvo kampanju 15 dana, protiv svih u klubu, i Željka, i fokus je bio na Željku i na igračima i tako dalje, pa ste onda imali organizovano navijanje, protiv Željka Obradovića, direktno na njihovoj utakmici, koji je najveća sramota, da kažem, od dosadašnje organizacije, bilo koja utakmica početka sezone, da vam dođe najbolji evropski trener, umjesto da mu uručite poklon, da vam bude čast što vam je došao u halu najbolji evropski trener, koji je 9 puta osvojio evropski titul i koji ima 65 trofeja, koji ima više trofeja nego bilo koji klub na ovim prostorima. On lično ima i vi dođete i izređete ga. Zato što je to organizovao neko. I onda naši navijači tog nekoga vređaju i onda je Partizan loš. E pa moja poruka je našim navijačima, ne trebamo da padamo na jednostavno kreirane priče tih ljudi koji se cijelo život bave glupostima. Znači, proći će i ovo vreme, zapamtite. Nemamo mi puno godina pa ćemo ga zapamtiti. Pa ćete vidjeti razliku kada se takmiči klub s klubom na jednostavni sportski način. Ja se kvaliteta našeg grada ne plašim. Ja sam siguran da mi možemo dosta bolje nego bilo ko drugi. Nešto smo pametni, nego što puno radimo, što je ovo veliki klub, što imamo iskreno, kako se zove, košarkaške navijače. I imamo publiku koja plati karte. Nama niko ne dođe na utakmicu za džabe. Nama svi plate karte. Mi ne moramo da delimo besplatne karte za dan zaljubljeni da bi došli ljudi na utakmicu. Ne moramo da delimo. Nama zaljubljeni dolaze na utakmicu tako što plate karte. A dok neki drugi sve živo rade da podele karte besplatno i imaju sinoć na utakmici protiv Zadra 500 navijača. To je nemoguće, Partizan nema to. A zašto je to tako? Pa zato što i njihovi navijači prepoznaju plodove njihova, prepoznaju način njihovog rada pa vide plodove njihovog rada. Je li tako? Što niko neće da prizna u Srbiji da je košarkaški klub Crvena zvezda državna tvorevina, to je klub od nacionalnog interesa kao što je i Partizan. Jednostavno zarobljeno te porodice. On je u čeljuštima te porodice. Jednostavno je to tako. I njihovi navijači to prepoznaju i zato imaju efekat njihovih navijača na utakmicama. Ja to smijem da kažem, ja nemam problem da kažem da to istina. Šta će neko da me tuži? Pa možda me tuži sutra i u Lozano da idemo. Pa ovo je istina što ja govorim. Zaista je istina. Šta, će mi neko kaži da nije istina da naš gradski rival trenira u prostorijama FNP-a? U kluba protiv koga se takmiči? I gde onda FNP, koji je u vlasništvu njihovog predsjednika, fakturiše ogromne obaveze košarkaškog kluba Crvena zvezda kao pravno licu. I pravi veštačke obaveze da niko ne može drugi da bude predsjednik zvezde. Tako? I onda ću ja se takmičiti s njim, gde su moje kompanije zaista sponzori Partizana i u novcu plaćaju sponzorstvo svake godine, već gotovo 5 godina. I sad ja treba kažem da smo mi isti, pa nismo ni slični. Nećemo nikada biti slični. Ja nisam lopov i nikada neću biti. Znači, apsolutno nikada neću biti. A ne da se predstavljam ja kao veliki mag, košark i tako dalje, a sve što imam u familiji do 15. kolena mi živi od državnog kluba. Moj, niti jedan član familije u Partizanu nije zaposlen. Neće nikada ni biti. Niko, nikada, za 5 godina. A druge ne mogu da kažem to tako da je. U prošlosti je bilo dosta problema u vezi organizacije i funkcionisanja ABA lige. Kakva je sada situacija po vašem mišljenju? Nažalost, ispašća se cijela emisija vrti oko jedne te iste stvari. Dakle, kamen spoticanja nije niti jedan klub, nego jednostavno taj jedan čovjek koji sada neće da potpiše preregistraciju lige, gde jednostavno liga mora da bude deo. Ona ne može da ima 11-12 vlasnika i tako dalje. Zato što svako tu gleda svoj interes. Dakle, ono što je pohvalno u ABA ligi je promjena menadžmenta koja se desila pre dve godine, pre godinu ili dve dana, zavisi kako ko dolazi do ovih ljudi, i da ovi ljudi koji sada sede u ABA ligi zaista znaju svoj posao. To su ljudi od integriteta. Ali i mi klubovi moramo da sačuvamo njihov integritet. Znači, jednostavna je situacija. Liga treba da bude DOO društvo, koje ima svoje suvlasnike, mora da ima svoj statut
I mora da ima odluke Skupštine na koji način ovi ljudi koji vode ABA ligu funkcionišu. I da onda klubovi isključivo njih kontrolišu kroz dokumente. Ovako liga koja je organizovala ligu, a znamo koja su trojica ljudi organizovala ligu, su ostavljeni prozori da je liga neuređena i da stalno postoji neki deo u ligi gde može neko da uzme napravi skandal tri sezone unazad i da zato niko ne odgovara. To je nemoguće. Da vi srušite ligu celokupnu koja ima jako veliku vrednost i da zato niko ne odgovara. E, zato ne žele preregistraciju lige. Znači, jednostavno, taj čovjek koji ruši sve pred sobom ceo život, da bi on ostvario sebi prednost, ne dozvoljava jedini klub koji nije potpisao, a glasao za preregistraciju lige je naš gradski rival. Gde opet nije krivo, nije kriva Crvena zvezda, kriv je onaj koji predstavlja. Zato što on to neće. Znači, s druge strane, ja želim da iskoristim priliku da pohvalim menadžment ABA lige. Dakle, kada je bila skupština poslednje na početku ove sezone, je projektovani budžet bio sa minusom 400.000 eura. Gde su se svi klubovi pobunili da jednostavno ne možemo da uđemo u sezonu i da 400.000 eura izgubimo. A prenešeni dug iz godine COVID-a je takođe toliki bio. Gde je trebalo da bude pokriven od nečega. Gde je menadžment ABA lige kroz dovođenje nekoliko sponzora, dva velika sponzora, jednostavno doveo ligu u situaciju da je ona ove godine profitabilna 400.000 eura. Dakle, pokriven minus 400 i zarađeno je 400.000 eura. Dakle, to stvarno jednostavno mi kao klubovi treba da prepoznamo da ovi ljudi koji vode ABA ligu su stvarno sposobni ljudi i da takvi ljudi mogu da vode ne ABA ligu nego bilo koju ligu na svetu. Da se na takav način radi. Jer vi ne možete da trošite više nego što zarađujete. A da predstavljate sebe kao dobrog menadžera i da kažete da je to zaista dobro. Ono što mora se završi je da se završi proces transformacije lige i da ti ljudi imaju garanciju za svaki svoj potez koji naprave kako će da ga urade, da to nekom dokumentu piše. Znači, to je jednostavno osnivački akt koji je gotov, koji je usaglašen, gde je sve završeno. Ostala je samo još ucena našeg gradskog rivala, odnosno njihovog predstavnika, da ne želi da potpiše transformaciju iz njima poznatih razloga. Prvo je bio razlog da nisu imali upravni odbor, da im istekao mandat, a kad je napravljen, da kažem, nova skupština i novi upravni odbor, kako god se to zove kod njih, onda su izmišljeni neki drugi razlozi. Čime ste, sada smo, ovu smo temu lepo prošli ovako celokupno, a čime ste do sada najzadovoljniji od svega što ste napravili i radili u Partizanu u poslednjih 4-5 godina? Najzadovoljniji sam, iskreno vam kažem, i kad sam došao 2017. godine u Humsku 1, u naše prostorije tamo i neću nikada zaboraviti taj trenutak, ljudi koji su sedeli u klubu su sačuvali isključivo i najviše su čuvali integritet kluba kroz zaštitu ovog grba koji je iza mene ovde. Je li on za nas sve zajedno u Partizanu sveta stvar? Dakle, taj grb nije bio dotaknut, nije bio pipnut. Znači, oni su ga čuvali kao kada neka država u nekom svetu neke kraljevine čuva krunu vladara. E, tako je nama ova kruna. Taj grb gde su to čuvali i što smo kroz ove godine uspeli da sačuvamo ugled ovog kluba. Znači, nismo ga samo sačuvali, još smo ga podigli. Dakle, ja vam ponavljam, velika je stvar što je ovo klub koji postoji gotovo sada već 77 godina. Dakle, to nije neki drugi klub. Gde klub sada ima tako dobru poziciju u evropskoj košarci, gde je i povratkom Željka Obradovića krunisan naš rad. Nije krunisan, nažalost, tim nekim velikim trofejima iz Kupa Radivoja Koraća, a pričali smo zbog čega se to nije dogodilo. A kada je došao Željko Obradović i kada su se pokazale ambicije našeg kluba Partizana, kao ono što mi želimo u Evropi, jednostavno smo svi zajedno doživjeli, ajde da kažem, jednu transformaciju kada je u pitanju pogled na Partizan. Znači, siguran sam da nedostaje ta najvažnija karika, a to da Partizan bude stalni član Euroligi. Dakle, to kada se dogodi, mi ćemo biti jedan od najpoštovanijih klubova u Evropi i u to sam zaista siguran. I mogu da garantujem našim navijačima, dok li god se nalazim na ovom mestu, s ovim ljudima, da ću uvek najkorektnije raditi za klub i da nikada neću dozvoliti da naš klub bude uništen, da bude urušavan, da bude napadan, da bude gašeno prirodno društvo, aktivirano neko drugo i tako dalje. Uvek ćemo domaćinski poslovati i mi Partizan moramo sačuvati za našu decu. Jasno je da je tradicija u ovom klubu jako važna stvar.
ovo će biti prvi kup Radivoja Koraća na kojem sigurno neće moći na terenu da pomogne kapiten Novica Veličković. Kako ste vi videli celu tu tranziciju, pošto je on stvarno velika ličnost u crno-belom svetu, da kažem, i kako su neki mlađi igrači preuzeli tu njegovu ulogu, da li postoji, da li vi vidite sada od ovih ljudi nekoga ko će možda biti novi Novica Veličković, što se tiče tog psihološkog faktora više? Novica je zaista, da kažem, jedna od važnijih ličnosti u istoriji našeg kluba. I mislim da je Novica kao Novica Veličković nema tu kopija, nema tu zamenljivih ličnosti da neko može isto kao Novica Veličković. Ono što je on radio u istoriji kluba, u više navrata, je bio u vreme Duška Vujoševića, pa se vratio onda u najtežim trenucima i tako dalje, na način na koji je se vratio u Partizan, ako se ne varam, to je bila 2016-17. Godina, znači, to su bili neki od najtežih trenutaka u kojoj se Partizan nalazio. I Novica je jednostavno igrao košarku i sa razbijenom glavom i sa povređenim kolenima i sa oštećenim kukovima i sa ozbiljno urušenim zdravljem, ali nikada treneru na parketu nije rekao ne mogu. Dakle, njemu pukne glava na, kako se zove, na nekoj utakmici, on sanira povredu i u roku 2-3 minuta se vrati na parket i sa krvom glavom završava utakmicu. I mi smo često puta takvu utakmicu dobijali i Novica jednostavno mislim da je najpožrtvovanija ličnost u, dakle, čovjek je jednostavno stavio sebe kao žrtvu u klubu zarad nekih utakmica, svoje zdravlje stavio na kocku i tako dalje, da je rizikovao da Partizan dobije neku utakmicu i mislim da njega ne može niko da zameni. Ali takođe Rade Zagora, naš današnji kapiten, ima jako važnu ulogu, Rade veliki Partizanovac. Bez obzira na situaciju kako on igra danas, kako je igrao juče i tako dalje, on je recimo odigrao ključnu ulogu na našoj velikoj pobedi, recimo koju smo prošle godine, preprošle godine u onoj, kada kažem, godini COVID-a odigrali protiv naše najveće legende, jedne od najviše najveće legende Saše. Tako da se dogodila su se neke utakmice gde je Rade Zagorac takođe imao ključnu ulogu, gde sam kasnije razgovarao sa Sašom Đorđevićem koji kaže nama, recimo, gde kaže šta je se dogodilo Rade u Zagorcu na toj utakmici. Znači, dogodilo je se to da, da kažem, taj kapitenski osjećaj kada nosite kapitensku traku Partizana je zaista neka posebna stvar koja vam daje jednu posebnu energiju. Da u trenutku kad nemate snage, povučete i napravite neku razliku. A zato je Partizan to što jeste. Kolika je satisfakcija u momentima kada se dovede neki mladi biser, uslovno rečeno, poput Tristana Vukčevića? Da li je to pravi način da se apostrofira ona priča o pravljenju košarkaša sa ovih prostora u našim velikim klubovima? Ja sam nedavno govorio o tome i to je istina što sam rekao, kao što se trudim da sve u životu što govorim bude nekako istinito i bude pravedno, da je ovo jedan od najmanjih budžeta s kojim je Željko Obradović radio u proteklih 25 godina. I da Željko Obradović u proteklih 25 godina nije pravio rezultate toliko koliko je razvijao mladi igrači i tako dalje. Dakle, ali njegov dolazak u Partizan i njegov i moj dogovor i kad smo pričali sa Zoranom Savićem o tome je da jednostavno mi nećemo imati novac za 12 igrača koji su gotovi, koji koštaju po nekoliko miliona i tako dalje. Dakle, jednostavno smo bili primorani da uzmemo mlade, talentovane igrače i da ih razvijamo. Dakle, to je, ajde da kažem, nova stvar u njegovom poslu koju je ovde prihvatio i mislim da mu zaista, kao i sve ostalo košarci, ide dobro od ruke. Vi vidite, jednostavno uporedite igru Koprivice, recimo, na početku naše sezone, u kakvoj situaciji došao i kako on igra sada. I dolazak Tristana Vukčevića, jednog od najtalentovanijih naših igrača u Evropi, je dokaz da je Partizan dobro mesto za razvoj takih igrača. Jer imate situaciju gde ste u klubu koji je trofejni, koji je veliki, koji ima neverovatno kvalitetnu publiku i radite sa najboljim profesorom košarku u Evropi. Dakle, to su ti mladi igrači prepoznali i odricali su se ugovora neki u velikim klubovima američkim, neki u evropskim klubovima, zato što veruju u razvoj u ovom klubu. I mislim da je Koprivica, mislim da je Smajlagić i ne nabrajam sad te sve neke naše momke mlade. Vidite napredak, recimo, Glasa, koji je došao iz Košarkaške lige Srbije, iz Dinamika, da je došao u Partizan i da je samo par nekim igračima koji koštaju po nekoliko miliona i tako dalje.
Ali to je zapravo ta dobitna kombinacija. Kvalitetna publika, najbolji profesor košarke u Evropi i veliki košarkaški klub. I mi moramo u budućnosti da radimo na tome i naša ideja je da u nekom narednom periodu, narednih godina, ako Bog da da se vratimo u Euroligu, da okosnice našeg tima budu naši mladi igrači koji će, već sada imamo dosta kvalitetnih igrača u mlađim kategorijama, od Đorđija Jovanovića, Malog Radovanovića i imamo još nekoliko, da ih ne nabrajam, tih mladih igrača koji će sigurno doći sledeće sezone, već od njih neko biti kompetentan da može da igra u našem prvom timu. I sada da se pred kraj razgovora vratimo još malo na najaktuelniju temu, odnosno kup. Da li će neki od stranaca dobiti pasoš za nastup u kupu Radivoja Koraća? Ili ti koji stranac, na kog stranca može da se računa sada za... Da, pravilnik Košarkaškog saveza Srbije je da 4 strana igrača mogu da nastupaju. Dakle, naš nijedan igrač neće dobiti pasoš za kup Radivoja Koraća, ali mi imamo Pantera koji ima pasoš koji nije dobio od Partizana i želim da se zahvalim našem gradskom rivalu što su mu dali pasoš i tako omogućili njemu da igra kao srpski igrač. Tako da, jednostavno, učili su nam veliku uslugu i Panter je jedna od najvažnijih karika i mislim da će Panter biti jedan od ključnih igrača gde ćemo praviti razliku, naravno, sa ostalim igračima i tako dalje. Mi to nismo radili nešto previše ni u prošlosti, ali jednostavno tako se desilo da je Panter došao sa srpskim pasošom, tako da nama to dosta znači. I još jednom zahvalu za srpski pasoš. Da li je Matijas Lesor spreman na ono što ga očekuje možda u nedelju? Matijas Lesor je zreo igrač i Matijas Lesor je momak koji ima neverovatnu energiju i kome odgovara naša podrška naše publike. A jednostavno je temperamentan mladić, košarkaški temperamentan, gde će mu prijati verovatno i navijenje s druge strane, zato što je on jednostavno došao u Partizan i gde je rekao da njemu dosta više odgovara navijenje naše publike nego neki drugi klubova. Hvala vam puno, gospodine Milović, na ovom prijatnom razgovoru. Želim vam sve najbolje u nastavku sezone, a naravno i u kupu Radivoja Koraća. Ja vama puno uspeha i sreće u budućem radu.